Marija, ako je spomenula to, ja sam iz toga. Marija, Marija, da li ona kurva lezbijka ili ostalo? Ja ti kažem, ne mene boli kurva za 3000. Ja od tebe nisam očekivala više. Ne možeš da njega izazivaš da pravi ovdje fizički kontakt. Rekla si mu da je ispo pička što nije skočio na njega. Jeste ispo pička. Šta treba? Šta treba se bije? Ti sad kurac Bukiliću kad te pljuo. A šta treba se bije s njim? Teodora ti rekla si trolja. A treba se bije s njim? A treba se bije s njim? Što nisi na nju skočio? Što da skočim kad drugarica moja? A treba se bije s njim? Ja se bojiš Bukilić. Tako, baš se bojim. Pokazao sam ja njemu. Rekam mu da se bojim ili nemoj. Jesi čula? A ti nemoj onda da me braniš, Marija. Smećar koji je da jedan branila za sve to što pričaš. Ja sam tebe branila, a ti si kao poslednja govnarka otišla mene da pljuš. Govnarka si, zato imaš tri. Marija, ja ne očekujem više. Marija! Ne, Marija! Ja ne očekujem ništa više od tebe, bre, budalo. Loši ste, preloši. Ja ne očekujem ništa više od tebe. Ja ti samo kažem da ne izazivaš ljude na fizički kontakt. Normalno da nisam, šta? Šta je to istina? Marija, jesi ti normalna? Duže mi je 100 evra. Duže mi je 100 evra. Branila ga od Lakić, ovdje ide kako kad je ušao. Jebe li te usta, kušačka ve? Jebe li te usta? Imam pravo da volim ovdje koga hoću. Nije to tačno. Nema slični sukup sa njim. Nema slični sukup. Ja sam te hranila kad niko nije. Malo ti jebem u pičku. Ona pre nasi sa Lakića i dođe i traži mu pacu. Ti si meni kušao u kazinu. Izvinjavala se, plakala tu meni. Što si me najstrašnije vređala. U pušioni si mi pominjala opet da mi je otac bez glave, zbog toga je nastao sukob. Gde ti ja govorim o tvoje saobraćaj nesreći. Ne, nastao je sukob, jer si ti agresivna lezbejka. Tako da jebat ću ti mamu dok sam ovde. Ja ti se selim u pub, ja te psihički zlostajem, jebat ću ti mamu. Nikad nećeš biti žrtva, jer si monstrum. E tako. Ti treba Bukilić još više da se uvučeš u dupe. E tako. Dok ti njegova devojka govori, a tvoja devojka kurva za priti. E tako. Ti bre nominuješ Jovanu odabranima u njenim papučama, je nominuješ bre, ti bre normalna osoba. Ivan skoči na tebe, ti se žališ, ti skačeš na Bojanu. Ti normalna bre. Lopove jedan. Ti normalna bre. Pušiš kurac ovdje za tri džaka bre, pitaš nekom da pričaš na koga će da skače bre. Kaj je žao ti što Đedoviću ne može da daš 5000, kurca te nadjeće ovdje bre. Šta mi je druže proziva Terzi, druže što mi je skočio na Bukilić. Tako je, tako je. To što ti Helena nagovorila mi daš 3000, navijem te na kurac i tebe i njih. Mićo, nemoj da je braniš! Nemoj da je braniš! Ti si jedan pušačica kurca. Govno! Govno! A koje je obostrano mišljenje? Dođe, daj mi da jedem, daj mi ovo! Daj mi da jedem, gladna sam! Usta ti se serem, ja skraćena tamo. Ako to znaš što to je daš kaj? Tu grbu, što ti je na stomaku, na leđa da staviš. Ja samo kažem, jer treba od mene ti ne dao da bi ovo sve rekao što imaš, što ne već dugo vremena. To je moja priča. To je moja mišlja se. Ja bi to ranije rekao. Ja bi to ranije rekao. Ja bi to rekao ranije. Ja bi Vince to rekao ranije. Govno se teže sve. Ja sam na nju skočila jer je rekla da je trebao skočiti. Ide je dala 4, ne bi bilo. Ne bi Boris rekao. Ne bi ništa bilo. Isto bi bilo. I te kako sam teo da je kaže. I te kako je ti Mićo braniš ovdje. Ne, ne, braniš mi je kako. Zanju me ovo. Mišite mi kurac. Vi ćeš se čeli. E vi ćeš se čeli. Hoćeš da kažeš da li je realna podela budžeta. Stop. Da li je realna. Ovo je vas ili ti braniš druže. Da kažeš šta mislite kako. Vi znašite kako kome je dala velike budžete. I šta bi ti... Ljudima, ko je vola? Nego zato što mi imamo razlog da je kažemo. Ovako mi je svi mirna kuća i to je to. Nemoj da zajebaš. On se jedini izvada nije govno ovdje. Ovo je moj... Ako neki mir, ako neki gramu, a sve je normalno. O tomu ja pričam. Tako, to je cijela priča. A meni je drago. Sve najgore rekla, on je prozivala momka i sad mu daje. Ako me čujete, ponovit ću. Vezi, ponovit ću. Ovo je napravila da oni koji trebao da kažu čuca. Ali to onda nije, opet nije dobra podjela budžeta, znači da kupuje mir. Isto sam ja to radio kad sam bio vođa, barovima davao da budu svi zadovolji, ti si ustao na pretresu i rekao si da nije zato što kupuje mir i gledam da si isto, isto. Ona kupuje mir, da li će ja kupiti na nju,
budžeta. Ona kupuje mir cijela kuća. Na tvoju dobro će te bio mir. Pusti Igora Cegoviću. Kad te vedi, Bijeljuta ću ih odjeli. Anđelu. Bijeljuta ću ih odjeli. Ajde bre budala. Pojenta je još nešto. Pravda za Mariju Malimu. Znaš šta je još pojenta? Ono što je rekla tim ljudima. Ništa loše nije rekla tim ljudima. I tekako ima loše mišljenje. Kad ti delio budžet ovdje bio dva sata čutanja kralj. Ali nije, ali ja smatram da nije moj bilo podjela. Moja podjela budžeta nije bila dobra. Zato što je tvoje. Ovo je to zato što je budžeta. Moja podjela budžeta nije bila dobra. Nisam znao, nisam umeo. Pušiš priznaj. Stani Božo, bre, stani. Pušiš kurac. Slušaj šta je pojenta. Ali je dala velike budžete i napušila im se kurca. Nije rekla ništa loše. Doviđenja, prijatno. Ja i te kako znam šta. A ti mu pušiš. Alo, ja i te kako znam šta mislio Milenika čovek. I te kako. Kako znam šta mislim, Milenika Čovjeku? A pušti smrkura! Ako da nemojte da smarate i da je pravda, te nema opravdanje. Vlađić! A pušti kurac! Ajde, nemoj da ti devojce donesem jedno pivo. Rekao sam ti, stavit ću ti kurac u usta, samo ćeš jezik da pomeriš da ti parkiram jaje. Možeš da staviš tvoje mici trici. Mici afteruši trici. Pozdrav za aftere. Dala sam ljudima velike budžete i srednje koje ja volim. Beži, bridi, puši kurac, bre, Đedoviću tamo i Kačareku. Mamu gađi tako, da ti ne bi jebo mamu u pičku, razumeš? Ti ćeš meni...